Ja sam insistirao da novi aranžman ne čujem. Jednostavno sam rekao Duletu Olagiću, ja u tebe verujem, iznenadi me. Ona je priča života moga. Kako teku misli, tako je rukopis sve gori, gori, gori. Epizoda, uzalud živim za nove priče. Je li ovo 21. drugi, koji je ovo vek? Srce je lomljivo, al nije pokleklo. Mnogo mi je drago što svi veruju to što ja treba da otpevam. I da donesem. Pričaju o sebi kad su... To je onako malo urbanija kafanska pesma sa malo komplikovanim tekstom. Korak sa mladošću. Ne ostavljaj mene, noće su mi lađe sve potonule. Ne ostavljaj mene i ne daj mi... Pazi, nikad kasno se potpišem. Htjela bih da te vide sa mnom i da te sakrijem. Znaš da sam bila zaljubljena u tebe tada? Da mnogi koje te silno žele. Hajde onda ništa da ne budemo. Potpuno me je razorila ta pesma. Ništa da ne delimo. Hvala, Kupa. Yes!